Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan poštovani gledalci, ja sam Nemanja Oblaković, vi pratite još jedan intervju produkcije Balkan Info. Moj današnji sagovornik je Marko Don Jack, velika zvezda društvenih mreža. Marko, dobro mi došao. Bolje te našao. Eto, vidimo se drugi put u relativno kratkom vremenu. Kakav je osjećaj sedeti na tom mjestu? Šta da kažem, fenomenalan, ti si jako divan domaćin i pa mogu i da kažem onako otvoreno da ljudi mogu da očekuju, da kažem, još dosta naših gostovanja, jer si ti divan dečko, divan momak, divan voditelj i stvarno pravi užitak doći kod tebe, osjećam se kao kod svoje kuće, svestran si, inteligentan i realan, tako da, a pre svega dobar čovjek. To je najvažnije, to nam treba biti prvi prioritet. Danas si došao u košulji i koliko je važno da čovjek pazi na svoj styling? Treba, zbog sebe najviše zato što styling je tvoj imidž. Ako ti, na primjer, ne držiš do sebe, ne vodiš računa kako će to da ti izgleda, nemaš, nisi uredan, nisi pedantan, to pokazuje tvoja ličnost. Kakav si ti zapravo. Sad, što se tiče stylinga, to je malo diskutabilna tema. Neko voli košulje, neko ne voli i neko voli ovako, neko onako i dolazimo do zaključka da se sve svodi na sam ukus. Jer neko voli sportsko, neko voli elegantno, imaš punk kulturu, rock kulturu, ali ajde da kažem da crne cipele, crne pantalone i bela košulja nikad neće izaći iz mode. Evo ja sad imam i plavu, imam i neku crvenu, imam dosta, pa ću to da kombinujem. Pa kaže naš narod, opanci šajkača nikad ne izlaze iz mode. Dobro, ko šta voli da nosi u suštini. Mada ja volim i elegantan i sportski stil, volim i onaj, da kažem, gradski stil sa Tommy Jeans majicama, Tommy Hilfiger, onda i one Bermude de Square, valjda, ako se tako zovu. Nemojte da mi zamerite, nemojte da me razapnete ako sam pogrešio, jer toliko nisam opterećen brendovima, ono što mi se sviđa, ja to kupujem i to je to. Bilo su čak i neke priče da si ti zaštitno lice određene robne marke, jer te najčešće viđaju tačnije u različitim majicama istog brenda. Pa Tommy Jeans mi se najviše sviđa, Tommy Hilfiger. Tako da u nekoj skorijoj budućnosti mogu da se jave za neku saradnju, što da ne. Očekuju li te, tačnije mogu li te ljudi u bliskoj budućnosti očekivati u nekom drugom autu? Pa za početak, da budem iskren, koliko ima radara, koliko ima kamera, ja i Peugeot ćemo se još dosta dugo družiti zajedno, 2.0 HD elastičan motor i kako su krenuli, sve će biti manje deonice gdje ćemo moći brže da vozimo, tako da ako ovako nastave, teška posla da ćemo mi, to jest da ću ja promeniti tek tako automobil. Planiram da uzmem još jedan, ali vidjet ćemo, mislim, ovo sada kako su krenuli da se kriju po kanalima iza žbunja, a vrlo lako možeš da daš gas, imaš ograničenje 50, ti ne vidiš jednostavno koliko ideš na sat brzo, čas prebaci 100 na sat, čao, ode dozvola. Sad su usvojeni ti zakoni za oduzimanje automobila. Ali neko kaže da kao to ne može kao sad, u smislu da kao nije to zaživjelo, baraju s advokatima i to je privremeno oduzimanje i opet to svako tumači kako on hoće da tumači, ali bez oduzimanja vozila. Kazna od 120.000 nije mala. Nije mala šteta da ti uzmu i dozvolu, tako da... To je ono čemu bi se moglo pričati. Mi smo prošli put i zagrebali tu temu da dosta ljudi skuplje prođe ako napravi neki saobraćajni prekršaj ili ako sruši neku saksiju automobilom nego što likovi dobijaju za silovanje i slične stvari. Pa ne, mislim da je preterano. Ja sam rekao ovo kako su nastavili, evo ja ću da kažem otvoreno, javno, oni će totalno da obesmisle i sat televiziju i ove ostale kanale o automobilima. Koja je svrha da ti pokazuješ kako ima upravljivost automobil, koje je ubrzanje, gde će da ubrza, gde? Maksimalna brzina, gde? Ako su ovakvi zakoni, ti treba da strahuješ da li će da to hvati negde presretač, radar, da li neće, mislim. Tako da ja mislim da je ovo početak kraja, da kažem, automotosporta
i performantnih vozila i autoentuzijazma. Jer koja će biti suština da ti voziš BMW M5 ako ti ne možeš preko 130 da ga voziš? Koji će smisao biti? Onda ćeš uzeti 518, 520, 530, bit će nonsens. Plus tu su i elektroautomobili, ali pazi sad ću da ti kažem nešto što ljudi nisu svesni toga, neki jesu, neki nisu. Ako se malo istraživao šta planira Elon Musk i šta planiraju i ostali naučnici poput onog Michia Kaku, ako se već zove ona Japanac. Nemojte da mi zamerite, ljudi, molim vas, znači umoran sam, malo sam inače, malo grip hoće da me savlada, tako da oprostite ako napravim neku grešku, ali ti naučnici zajedno s Elon Muskom i ostalom kompanijom, oni misle da će kasnije biti tih velikih gradova, znači to će da budu bukvalno veći gradovi, bukvalno kao kineska naselja, bukvalno. Znači mega gradovi, mega cities, ako se tako to zove. Oni žele sve oni žele da sve povežu sa 5G mrežom, a ti, na primjer, 5G mreža je takva da ako, na primjer, na uređaj postaviš prst, značajno pada brzina. To je prvi problem. Drugi problem, gde ćeš ti da povežeš infrastrukturu? Pogledaj ti koja je sad bedna pokrivenost po putevima. Mislim, mnogo fantaziraju ljudi, ali ono što je sigurno idu na to da uvale elektrovozila, da smanje na minimum upotrebu vozila u nekoj budućnosti, tako što će da poveću te ekonorme, tako što kad imaš te nerealne standarde da ne možeš da ideš kroz centar grada, više će da ti se isplati da uzmeš taksi sa elektrovozilom ili public transport, znači tako da oni idu na to. Sad, kad će da ostvari, da li će uopšte da ostvari, to je stvarno daleka budućnost. I najveći problem kod naših ljudi je što mnogo misle da su inteligentni, previše inteligentni onako, a zapravo istina je totalno drugačija. Recimo za ove čipove. Ja sam čitao da tek sad treba da odobri naučni institut u Americi, treba da odobri za istraživanja, da može da se istražuje, da može da se krene sa istraživanjem, da počnu ta istraživanja na pacijentima sa čipovima u mozgu. Jesi da vide ovo za Muska, da i on navodno dobije... Ali to tek treba da se odobri, pa samo za paralizore. A gde je tu ono što on hoće da on poveže ljude sa Neuralinkom? Mislim, to je toliko daleko, gledano realno. Ja se slažem da u srednjem veku, da kažeš nekom, ja ću, da kažem, evo, možda mi daš telefon neki, ajde, daj mi telefon, recimo. Ne, tvoj, bilo čiji. Čovek se zbunio, došao si sa 10 mobilnih telefona. Lele, ali si lud, brate. A vidim da je stari telefon, boli ga, ali si lud, brate. Hell yeah. Znači, neko nije mogao da zamisli, daj mi šifru da vidim malo poruke. Šalim se. Gledaj neka roba, neki kriminal. Tako da, šala na stranu, niko nije mogao da zamisli da ćemo, recimo u srednjem veku, niko nije mogao da zamisli, ljudi su se dovikivali, koristili su golube pismonoše, ako se, da, jeste pismonoše, da. Znači, i niko nije mogao da zamisli da ćemo oni komunicirati preko mobilnih telefona. Pogledaj šta imamo sad. Ali što se tiče čipa i mozga, mislim, stvarno, ko je malo proučavao neurologiju i sam princip rada mozga, oni ne mogu da dešifruju ni snove, kad čovjek sanja. Nešto uhvati kompjuter, ali totalna sinhronizacija, transkripcija misli u programske komande i da ima povratni signal ka mozgu i da utiču na našu volju, mislim, to je domen naučne fantastike. Kad će to da bude, stvarno ne znam, jer ljudski mozak je misterija, sad da li Gospod Bog tako da vidi, možda je tako i dobro, jer, da se ne lažemo, kada bi to zaživelo, to bi bio kraj naše slobode. Te vratit ćemo se na ovu temu dodatno, pa ćemo pričati o tome, pošto si pomenuo sam srednji vek, da možeš tu birati neko zanimanje, da budeš recimo kralj, vitez, trgovac. Šta bi volao? Bio bih trgovac, volim trgovinu. Volim to pregovaranje i volim financije. U kojoj državi? Ili kraljevini? Dobro si me pitao. Pa može se reći... si me dobro pitao, nepripremljeno. Slobodno razmisli, ozbiljno je pitanje. Pa može se reći, Španija je bila tad dosta jaka. Tamo gdje su nači.
Španija je dosta bila jaka, posle je bilo i Tursko carstvo, ali ne ide Tursko carstvo nekako. Vatikan je previše. Mislim, generalno, sa kime god da si bio tad u to vreme, bilo i da si bio i jevrijski trgovac. Mislim, ajde da budemo realni, najbolje bi bilo da sam jevrijski trgovac. Mislim, zašto sam ja razmišljao? Evo, da rešimo misteriju, ljudi. Ja nisam, prvo da znate, ja imam mnogo, znači, obaveza. Radim ozbiljne firme. Radim, znači, smenski sam radnik. Snimam za TikTok. Editujem klipove. Razmišljam kako, šta. Snimam čestitki, sve živo. Znači, mozak mi je u totalnom rasulu na 100, znači, bukvalno na 100, da kažem, strana. I prirodno je da, na primjer, ti popusti koncentracija, recimo, ja sam ispao malo iz filmske industrije, jer zadnji film sam gledao pre nešto manje od godinu dana. I to sam gledao sa devojkom, ona je pustila i to je to. Ovako, skoro sam ispao iz toga. Sam je reci, jeste ogledali do kraja. Jesmo, ali u prekidima. Sve ti jasno, brat. Ja pitam što ne možeš da gledaš film, kaže ne mogu s tom da gledam do premijera. Ali posle mi je prisela, posle sam bio lud za njom. Hvala Bogu da se to ne ponovi više, stvarno nije prijetno. Lepo je kad se zaludiš, ali posle kad trebaš da se oporaviš od tih ljubavnih jadi, stvarno odvratno. I da se vrati na priču, ja sam tada pokušavao ljudima da kažem, mislim, našu kinematografiju toliko i ne pratim. Zaboravio sam imena filmova, gledao sam svi svašta. Tito i ja, gledao sam Lajanje na zvezde, gledao sam Munje. Ali ja se setim nekog omiljenog filma, ali mogu da setim njegovog naslova. A ti se me pitao da li znam neki naš film koji mi je omiljen, a da nema veze s kriminalom. Evo, baš volim Do Koske, volim, razumeš, Rane i tako ostalo. Dobro, eto, sad si nabrojao više od 5 filmova, tako. Možemo do sutra sad da uzmem i da se podsjetim. Jer kažem, ljudi, to je sasvim normalno, mozak i tako funkcioniše. On ima prioritet, a ono što mu nije potrebno prebacuje u, da kažem, to što imaš u podsvesti, a ono što nije bitno, on izbaci bukvalno. I ono što je prioritet, ti imaš stalno tu. On demand, što bi se rekao. Tako funkcioniše naš mozak. Znači, ti imaš sve u podsvesti, ali čim uzmeš, recimo, i podsjetiš se, ti se odmah setiš šta si gledao, na šta si mislio sam. Evo sad je aktualna i muzika. Da li bi Marko Don Jack pristao da ga Desingerica i Pljugica krste pred ljudima? Nikad. Mi ako bi imali neku saradnju, to bi bilo, znači, bukvalno... ali dobro, ovo si me lepo nazvao. Mislim, ja sam pre svega Marko Milovanović, ljudi, da se ne tripujete, Nemanja se to šali i ostalo, da znate, ja sam Marko Milovanović, Marko Jack na TikToku, a ovo mi tepa kao u smislu, jer je to, da kažem, moja gluma, to su moji, da kažem, fiktivni likovi koji bukvalno su kao u pozorištu i kao što se vidi da ja maltene sam svoj gazda sa TikTokom, imam taj serijal i još će to da bude ozbiljnija priča, planiram i nešto ozbiljnije da kačem kasnije za YouTube, pa možemo i Netflix, neboj granice, što da ne. Ali eto, što se tiče Desingerice, ja sam njega odbranio javno, iako mi se ne sviđa ono što radi. Neke pesme su mu top, zato što ljudi moraju da shvate da se vremena menjaju i da to nije ona klasika koju ja volim da puštam. I ja prilagođavam, da kažem, svoju muziku ljudima, What is love, kad sam krenuo pevam, ili da to još lepše ispadne, What is love. Ja kad sam pevao tu pesmu, ljudi su tražili sami su tražili tu pesmu da ja pevam. I bukvalno dok imao pregleda ja sam to pevao. Pa pevao sam i satima. I plus, i da ti kažem još nešto, kasnije će biti u trendu taj loop koncept, a to je da ljudi slušaju bis, bukvalno više puta muziku. Samo zamoli drugara, zato što će da treba gostovanje, mora da produžim parking. Kako bi izgledalo da Marko Jack pregovara za kupovinu auta i da spušta cenu liku od koga kupuje? Ajde, može. Imaš kreativne ideje, može. Pa to bi izgledalo ovako. Evo, ćeš ti da glumiš prodavca? Pa bolje da bude fiktivni, jer ja, vrate, da znam da glumim prodavca, kupio bih auto. Improvizovat ćemo, nešto ćemo se snaći. Dobar dan, gospodine Nemanja. Došao sam da obiđem ovaj BMW 60. Kaži mi, kako je stanje, zanima me, znači, godište, koliko je prešao kilometara i da vidimo o čemu se radi. Pa dobro, to ti je ona klasika, vozila ga baba sa kraćom nogom do groba i po grobu. To ja mora da proverim. Daj da otvorimo haubu, daj da vidimo meračulja. Šta je ovo?
ulje ispod sredine. Čekaj bre, kako vozila baba, znači baba ne doliva ulje. On troši ulje. Koliko ceniš auto? 5.000. To nećeš ni 3 dobiti, druže. Čim nema ulja ni na sredini, to nije baba vozila, nego neki klinac, garanti, ili baba je bila baš luda. A nije podmazivala cvike, pa joj je kanal. Pa, žao mi je, onda neće to biti dobro. Kaži mi šta znači ono oštećenje na braniku. I tu ću imati posla. To je jedno od 200 evra minimum po braniku, poskupile su cene. Šta će da radimo, Nemanja? Ne može, mene košta 5, ne može niže. Pa žao mi je, onda nećemo pregovarati. Ti mi se javi, a kad budeš vidio da neće niko da ga kupi, ja ne mogu da gubim vreme, troškari ulje. Pogledaj ovaj branik, mislim strašno. Još i unutra. Gle kakva su ono oštećenja na instrumentabli. Ja. A ono faza nešto minijaturno. Ali nema veze, sve nađeš manu. Šalim se, nisi na takav tip. Kad sam gledao Peugeot, baš sam bio realan. Gledao sam da ne dimi. Gledao sam da se čuje tiho. Gledao sam da radi fantastično. Znači ono da, to je bilo najbitnije. Ono je sve bio, samo nije bio idealan. Bio je malo, imao je ta sitna gradska oštećenja, imao je neizbalansirane točkove. Ajde, tu sam ubio malo cenu. Nije imao ni dubinsko pranje. Mislim, nije dubinsko. Izvinjam se, molim vas. Nije bio ni pripremljen za prodaju, što je čak i dobra stvar, ali imao sam u startu neka ulaganja oko dolivanja ulja u servu, zatim menjao sam držač podizača stakla, šta sam još menjao sam bravu, spoljnu bravu sa ključem, morao sam da narežem nov ključ, mislim o rezervni, i morao sam bravu da narežem, jer kako ostane bez struje, šta da radim, da ga gledam. Zato što auto bio obiven više put, obijan je bio jedan put, ukradeno je fabrička navigacija, on je premium paket opreme i čak je ubacio onaj klasičan display. Mislim, nije klasičan, ima Peugeot koji nema čak taj display, to je ona najosnovnija, najbitnija oprema, klot što ljudi zovu, ali u njemu ubačen nov display, sve je bilo ono full, sve štaka ekstra, ali eto, zbog tih sitničice ja sam ubio cenu, posle toga sam krenuo sa ulaganjima, sad oko limarije, tipa da bude kao nov, maksimalno utegnut, stalno, znači šta god treba, ja ga pritegnem, ono da bude kao iz fabrike i tako da. Kada kupujem automobil, najviše mrzim to ciganisanje, ovo smo se sprdali, ovo je bila gluma ljudi, ali u stvarnosti šta je bitno, da auto ne troši ulje, šta možete odmah vidjeti, kad digneš štap od ulja, ako mnogo izbacuje ulje, znači da troškari ulje. Prosto jednostavno, karike ne zaptivaju i izbacuje više ulja. Onda kad otvoriš čep, ako mnogo izbacuje ulja, još ako dimi malo, znači da motor duva. Kad mu daš gas, ako malo dimi ili malo više, ima neki problem sa dizom ili sa turbinom, sagoreva ulje ili višak nafte, ali uglavnom ulje. I onda, ako čuješ da i bučite radi, onda znaš da u startu imaš neki auto koji će da služi, može da ide, takvi su i dizeli, ali bolje kupiti auto koji će bolje da služi, koji ima dobro kompresiju. Ako se prebacimo sa motora do sedišta, koliko je curica prošlo kroz taj auto do sada? Da li da budem realan ili ne? Jel ti treba papir da sabjeraš? Šalim se, ljudi. Pa mogu da nabrojim. Znači, od stalnih veza, samo 3. Jedna, druga, treća. To je od stalnih veza. Dobro, ti četvrti, znači na četvoro je registrovano. Ovo stalo je bilo, pa i nije bilo mnogo, kad bolje razmislim. Bilo je svega 4 ili 5, a imam ga 2 godine. A ovako van auto je bilo, možda bi, ne znam, 7, 8, 10 makar. Znači, češće dolaze taksijem. Ne, nego ti si me pitao koliko njih je, čekaj, jel si pitao da li smo bili nevaljali ili da li su bilo ovdje? Ne znam, na šta si prvo pomislio, to sam ti pitao. Nemanja, opasaci, vrag, mali. Mlađi si ipak od mene, da znaš, šale na stranu, koliko je djevojaka bilo samo u vezi dok sam vozio Peugeot? 7, mislim da je bilo 7, 8 maks. Ali to je za 2 godine, to nije neka cifra, jer nisu to ozbiljne veze bile. To, kad nisi u ozbiljnoj vezi, ti tražiš sreću, pa koliko ide, sa nekom mjesec dana, sa nekom nedelju dana, sa nekom 2 mjeseca. Dobro, u prosjeku ti devojka traje 1 godišnje doba. Pa to je bilo...
Ovo nemoj da mi staješ na muku, molim te, znači, zato mi se, nemoj da mi izbedačiš, zato mi se nije izlazilo iz dugih veza. Ja da sam ostao sa tom jednom devojkom, ona bi mi bila jedina do sada, ali jebika, šta da radim, tako je kako je. Zato i ne volim ja da izađem iz duge veze, baš zbog toga. To deluje sad kao ja se hvalim, ne, meni je to bez veze, baš mi je bez veze, jer kako, ajde budi iskren, izađeš iz neke veze. Kako ti možda znaš da li ti devojka odgovara ako ti ne spavaš sa njom i ne uđeš u neku priču? A da budemo iskreni, ozbiljno. Dobro, ne možeš znati, da. A ja možeš da ciljaš kao strelac, sad ću kao snajper, bukvalno da pogodim onu pravu do svoje, ne možeš. Moraš da probaš i to je to. To je sasvim i normalno, da kažem. Tako da tu više do toga. A da u prosjeku sam single između mesec i 2. 3 mi je neki maks, ali to nije bilo skoro, do 2 meseca. Posle toga, ali sad sam bukvalno malo više digao, da kažem, i standarde i kriterijume i nekako fokusiran sam na sebe, na karijeru, na život, na privatni život, na napredak, na poslu, na napredak sa TikTokom, a ovo stalo kako bude, jer našao sam mir, ranije sam bio mnogo religiozan, sad sam bukvalno realista, neko bi rekao ateista, ali nisam ateista, verujem u Boga na stvaran način, na pravi način, onako kako ja mislim da je ispravno, to je da je Bog stvarnost, istina, zakon. Ono što je do tebe, ono što nije do tebe, kaže Bože pomozi i to je to. Tako da ja sam našao mir u cijeloj toj situaciji, znači ja sam našao unutrašnji mir i uvek kažem sebi Bože neka bude kako hoće. Prvo se pomolim Bogu, da mi je Bog dao ono što poželim, a posle toga kada ne ide onako kako sam zamislio, onda kažem Bože neka bude kako hoće. Tako da imam taj mir, fokusiram se na sebe, da još bolje izgledam, da napredujem na svim poljima, a to će doći, mislim. Ja ne smatram sebe nekim ni lepotanom, sad ni nekom super zvezdom. Ljudi ne kapiraju da si ti to napravio i hype i ostalo i da je to naslov više zbog senzacionalizma, ne onog novinarskog, smećarskog, nego ono u fazonu da zabaviš ljude. Današnji ljudi su toliko retardirani da ja sam krenuo da stavljam na glumu hashtag glume. Počeo sam i u komentarima da pišem čoveče, Boži, gluma, parodija. Kad si poslednji put čuo dobar vic? Dobar I vic... koji je bio, ako se sećaš da podeliš? Dobar vic. Gde si mi sad našao? Ima onih koji nisu za publiku. A svi su za publiku. Ovo gledaju samo stariji od 16 godina, dota su već svi... Ne bi da uvredim nekog, stvarno. Ljudi su sujeti, ali znaš šta mislim? Ne mislim na predsjednika, daleko toga, ali ima tu drugi grupacije. Šala na stranu ima dobrih viceva, mislim. Ajde da se seti nekoga da je stvarno, da kažem, dobar i koristan za publiku, a to je da, ćemo da samo da se setim, jer ja znam mnogi one koji su crnjaci, koji su jako urnebesno smešni. Pazi, ja ti mogu reći da je ovde najbolji vic svih vremena, najbolji crni pričao Savo Lazić, MMA borac, tako da to je bio crnjak, slobodno možeš i ti. A gde si me stavio nepripremljenog, ja i vicevi, Bože me začuvaj, znam za one, mislim, glupo mi je sad da kažem ispred kamere, za one koji su, to su interne fore bukvalno sa drugarima i sa čatom. Daj pucaj čoveč, ovde si kao domaći. Jedino da se setim nešto za Pericu, a ostalo što se sećam, to bi da preskočim zbog sujete. A gde skopaš ova pitanja, gde mi je palo na pamet vic? Sad će jedva dočekati na YouTube-u da se raspišu, ja ti kažem, najbolje za tebe u ovom trenutku je da rizikuješ i da ispričaš neki crnjak. Jao, majko, mila, šta mi radiš? Čekaj da se setim dobrog vica, 2 minuta dok prođe gor. Kažem ti, loša mi koncentracija, jer, kažem ti, došao sam i pio sam i Palitrix, i Febricid, i za imunitet, nešto na bazi Fervexa, i vitamin C, ne znam ni sam šta sam popio. Još radim večeras noćno, ali pošto mi je zadnji dan, na da kažem, jednoj mašini, posle toga prelazim na drugu, odradit ću posao junački kako mora, neću da idem na bolovanje, nisam loša, hvala Bogu, ali kažem ti, što se tiče viceva, mislim,
Izbjegavam zbog ove sujete, majko mila. A da bude baš originalan vic. A da ne bude već sažvakano, gde si me sad to našao? Ajde pomoć prijatelja, morat ću da čitujem. Nije problema, joj. Čovjek, došao si s telefonom, tako da imaš pravo da ga koristiš. Najoriginalniji, najbolji vici. Sad ću da izaberem. Jer dosta ima i do same interpretacije, zapravo ona i sve kad se pričaju vicevi. A ne smemo ovo. Ajde, jednom se živi. Kaže, zašto deca iz Afrike ne piju tablete? Ne valja na prašan želudac, jao Bože, majko mila. Dobri su ovi vicevi za Marka Jacka. Kaže, kada se Marko Jack potukao u školi, direktori i roditelji su dolazili na razgovor. Ja, gde sam ovo našao, majko? Mene su zamenili sa Chuck Norrisom. Eto, pročitao sam. Mani me samo, ljudi su ovako. Mislim, volim ovo za ljude, ali ajde, trudim se da budem, mislim, generalno sam ozbiljan pred kamerama. Ja i kad glumim, mislim, ja kažem da je to gluma i stalo. Mislim, to je moj stil. Jer, kažem, drugi ljudi, idu u maksimalnu sprdačinu, poput Branko Jovanovića, Vaja. Ljudi ne shvataju da to je njihova no limit sprdnja, što bih ja nazvao. A ja ne idem. Ja gledam da bude to magična formula između ozbiljnosti, kreativnosti, umetnosti i dobre komedije. Jer čim nešto iskače, ako si mnogo ozbiljan, rasteruješ ljude, postaješ dosadan. Ako si mnogo smešan, postaješ... Ako si samo smešan i predstavljaš sebe kao nekog cirkuzanta, ljudi te gledaju kao na cirkuzanta, a ako imaš taj perfektan miks i znaš kako i da se postaviš i ostalo, pričao sam ti u prethodnoj emisiji da ti moraš izvinja se. I kada je film u pitanju, kada je video igra, ti moraš zbog ljudi da staviš natpis 18+ fiction, kao nemoj, ovo je proizvod fikcije, nemojte da reprezentujete u stvarnom životu, jer stvarno to je tako. Trošiš li vremen igrice? Batalio sam, pre sam igrao, ali igrat će mi se kad pa mogu da igram, inače igrao sam svašta. To sam pripremio i Max. Krenuo sam od Sega Mega i Nintendo, pa Game Boy Advance, igrao sam Super Mario. Obrtao si Mario. Da, 100 puta. I Bros i onaj prvi, i oni novi 3D. Igrao sam na Sonic Kids, Siphon Filter 1 i 2, Spyra, Medal of Honor 1 i 2. Nije bio Elite of Assault, nego je bio prvi i drugi deo. Igrao sam Delta Force Black Hawk Down, to je pucačina bila na Sonic Kidsa. Igrao sam ISS Pro Evolution 2. Igrao sam i Pro Evolution Soccer za Sonic Kids, to je bio zadnji Japanac koji izašao, to su ti sve takozvani Japanci. Na Sonic Kids sam igrao i Harry Potter, to mi je bila prva igrica kad je izašao, kada mi je baba iz Berlina poklonila Sony PlayStation PS1 2001. godine. Ja sam među prvima imao tad, da kažem, u naselju. Mislim, ne u naselju, nego u naselju, pa može se reći u tom naselju Busiju. Ja sam među prvima imao Sonic Kids, ne računajući igronice. Znači, imala je možda jedna devojka pre mene, samo jednu godinu kockasti, ja sam imao onaj manji PS1, posle toga sam dobio Dreamcast, posle Dreamcasta sam prešao na kompjuter, tako da sam igrao sve i svašta od igara. Znači, Call of Duty 1, 2, 3, 4, Modern Warfare 1, 2, 3, Black Ops 1, 2, igrao sam Far Cry 1, 2, 3, 4, 5, igrao sam Resident Evil 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, igrao sam GTA 3, Vice City, San Andreas 4, 5, Need for Speed Hot Pursuit 1, 2, High Stakes, igrao sam Need for Speed Most Wanted, Carbon, što sam još biš igrao? Test Driver Unlimited 1, 2, znači stvarno sam strastveni gamer, ali ono što više igara to bolje. Od Assassin's Creed sam igrao 1, 2, 3, Black Flag, sve do Unity, a posle toga nešto sam batalio. Od pucačina Crysis 1, 2, 3, onda igrao sam još, šta biš sam igrao? Evo, ako biraš između Tekena i Mortal Kombata, šta ti je bliže? U stvari grešim. Nov Mortal Kombat je bolji od Tekena ipak. Ako gledamo onaj 2D i Sonic Kids, Tekken je zakon, ali ovako Mortal Kombat. Dobra grafika i dobar gameplay. Jedan od tvojih poslednjih postova koje sam video jeste
tvoje obraćanje ljudima koji te hejtuju i koji te ne vole, tom prilikom si pevao pesmu Ne može nam niko ništa. Da, ovo je poruka za sve njih koji me mrze u stvarnom životu. Za TikTok ne računam, Instagram ne računam, to je sve sasvim deo posla. Mislim, aj budi iskren, sad te pitam onako najozbiljnije, znači da zanemarim ovu emisiju, kamere kao da nisu uključene, sad te pitam ovako neformalno, a budi iskren, da li ti imaš hejtere? Pa verovatno ne prijam određenom broju ljudi. Ali imaš. Da li postoji live gde ti nisi video negativne komentare? Dobro, verovatno nisam, da, ali ne pratim previše, ali nisam. A da li si video negde neki post da nema uopšte ružnih komentara? Pa ne. Ljudima ne valja, pazi ovo sad, Mercedes ti ne valja, BMW ti ne valja, Peugeot ti ne valja, Citroen ti ne valja ti Vučić, ne valja ti ovaj, ne valja ti niko. Ne valja ti ni Marko Jack. I onda ko je ljudima, da kažem, podoban? Ko? Znači, čim imaš hejter, znači da ti dobro ide u životu. Jer se hejtuje samo ono što je dobro. Znači, lupa gluposti, te izgužena košulja. Ako nije uska, onda je kao široka. Pa Peugeot 20 godina star, on 2008. Ne znam ni da račune. Pazi ovo sad. Znači, 8 i 5 i 13, koliko je znam. Znači, 2008. to je 15 godina. Ali eto, on je matematika. Onda lupa gluposti da nemam para, što sam kupio Honor umjesto iPhone-a. Telefon 3 modulo po 50 megapiksela, 100 puta zoom, to iPhone može da sanja. Znači, telefon koji koštao u MTS-u 180.000, dobio sam i Honor GS3 sat, oni kažu da sam ja slepac i da ja nemam pare za iPhone u 240.000. A tu možeš ti da uzmeš, može bilo ko da uzme. Znači, čovjek na minimalcu može da u MTS i da izabere šta hoće na otpad. Jeste da će da žrtvuje 10, 12, 13.000 dinara, koliko već, ali šta ga briga, u tih 10.000 uvek može da se zaradi sa strane i ovako ljudi rade razne poslove. Niko ne živi od minimalca, niko ne živi ni od platu od 1.000 evra, svi se snalaze, svi, apsolutno svi, ili devizije iz inostranstva, ili mama, tata, baba, dede, ili radiš još jedan dodatni posao i to je jedna apsolutna. Zašto baš ta pesma? Ovo je namenjeno za sve moje hejteri stvarnog života, koji pokušavaju sa sljedećom mantrom. Snimam za TikTok, ja sam ovakav, ja sam onakav, raznim, znači, spletkama, lažima, nameštenjima, pokušavaju da me ugroze. I u to ime. Ne može mi niko ništa, jači sam od sudbine, mogu samo da me mrze, oni što me ne vole. Ne može mi niko ništa, jači sam od sudbine, mogu samo da me mrze, oni što me ne vole. Ne idu mi narodnjački trileri, ali baš me briga kako drugi ne znaju ni da beknu, ovo je bilo super, ovo je bilo namenjeno njima. Što se oni više trude da me sruše, ja sam sve jači, meni sve bolje ide i to je bilo namenjeno njima. Jer sam stvarno imao, znači toliko sam imao kneva, pa doživio si ti 100 puta da ti neko u stvarnom životu sabotira. Da se vratim na onu priču, a to je da video si sam 100 puta. Ljudi hoće da te, čim ti ide dobro u životu, gledaju da te sabotiraju, gledaju da ti nameštaju, gledaju da te ogovaraju te, praviti spletke, sapliču te, a ne shvataju da ti ne mogu ništa. Ja sam to uporedio kao kada neko uzme pištolj sa 9 mm parebelu municijom, nego kad uzmu pištolj sa plastičnim kuglicama i pucaju na panzer tank. Eto, to je to. Jer ti imaš samopouzdanje, tebi ide dobro u životu i istina će uvijek da pobedi laž, plus ako i ti si neko i nešto, ti nećeš da se hvališ, ja imam te veze, ja sam ovdje, ja sam onde, nego ćeš samo da čutiš i sve će da se vidi iza tebe. Samo upravio mislim. Apsolutno, hoće li to biti novi nadimak Marko Don Jack Tank? Ne, Marko Jack. Don Marko Jack Boss je fiktivni lik koji je sprdnja kriminalnog sveta i sprdnja bossova, a ja sam inače Marko Milovanović, Marko Jack na TikToku. Tako da će najbolje da ostane tako, Marko Jack, Marko Jack. Jack sinonim za gospodina, za šmeker, za neko ko ima kvalitete, ko je markantan, ko je dopadljiv ljudima, ko ume da ih zabavi, da zasmeje, ko je i ozbiljan. To je, znači, neki alter ego kojem ja težim. Bukvalno, to je neko na koga se ugledam. Znači, da kažem, taj alter ego. Da budem to, bukvalno, znači Jack, a ne da budem kao ostali seljak i da budem bez manire. Kao što vidiš sad. Pa ako bi neka pesma trebala trenutno da to opiše tvoj život ili tvoje emotivno stanje
eto, tvoju karijeru koju, ali možda čak i bolje emotivno stanje, da to onako malo razgolimo pred publikom. Pošto sam znao da ukrade moju devojku od dečka, i uvek mi se tako desi da osvem neku devojku koja već nema sređenu situaciju, ajde da kažem da je to ova pesma. Ne umem sa njom, ne umeš sa njim, kao ne vidiš, kao ne vidim, ne umem sa njom, ne umeš sa njim, kao ne misliš da na tebe pomislim. Eto, mogu bi to. Ne umem je ni ja sa njom, ne umeš ni ti sa njim. Eto, to bi moglo da se opiše, da kažem. Nemam taj status da nešto imam kao ozbiljno, ovako, onako, ali to bi je palo na pamet. Na šta kradeš te devojke? Pa ne kradim nikako, ja sam to što jesam. Devojke vole, pazi, da ti kažem iskreno, devojke vole kada si opušten, kada si normalan i kada ih osvajaš ponašanjem. Samo ti moram reći ne svuda. Kako misliš? Kada si opušten. A dobro, nisam mislio, a u Nemanja, lela. Morat ćemo ja i ti da idemo u neku crkvu, da se ispovedamo mnogo, imamo nestašne misli. Mislim da si opušten, da nisi pod nekom tenzijom, da devojke ne vole narkomane, devojke ne vole problematične. To što kažu da se lože na loše momke, to samo može da se kaže samo za one sponzoruše i za one koje su mentalno ograničene, tako mogu da kažem. Jer inteligentna devojka traži potpunog muškarca. Potpuni muškarac je onaj koji je uspešan, koji ima imidž, da kažem, uspešnog čoveka koji bukvalno, znači, stvara imperiju na jedan kvalitetan i moralan način, neko ko nema probleme sa zakonima, neko ko će da obezbedi sigurnu budućnost i pored koga će se osjećati bezbedno. A inače, nijedna normalna devojka ne voli, da kaže, momke koji su nasilni, koji su problematični, pa sutradan strahuje da li će i ona da dobije batine, da li će da doživi neku neprijatnost, tako da svaka normalna devojka koja drži do sebe, ona bira momka po tome na osnovu ponašanja, na osnovu izgleda, na osnovu posla, zanimanja. Neće sigurno nijedna normalna devojka da bude sa nekim ko je problematičan, ko je nestabilan i psihički, i emotivno, i finansijski, i da bude sa nekim klošarom, ludakom ili budalom. Ti mi kažeš da li grešim ili ne? Pa ne, trebalo bi da i tako, do duše ima uvek i tih izuzetaka koji potvrđuju pravila. Pa ima izuzetaka, bolje da ih izbjegaš. Jer, pazi, ti da si problematičan, tebi takva devojka ne treba. Devojka koja će da se, ti da bi zbog nje postao problematičan, ti samo padaš, što je problem. Problemi sa zakonom, problemi sa zdravljem, problemi sa financijama, tebi to ne treba. Da li si nekad upao u problem zbog devojke? Nikad pa ni tako. Ja sam neosuđivan, nikad nisam napravio neki incident, problem. Što se tiče, da kažem, samih financija, uvek sam bio stabilan, kada mi je nedostalo para, uvek sam pozajmio od nekog drugara, kuma, od mojih, ali to je bilo baš kad mi zapalo ovako, uvek sam bio stabilan. Sad imam čak 3 pitanja za tebe u jednom. Prvo je koliko si najduže osvajao neku devojku, drugo je šta je najromantičnije što si uradio, a treće je koliko para treba za jedan dobar izlazak sa devojkom. Evo, stvarno, ti si najinteligentnije stvorenje koje sam sreo do sada pred kamerama. I stvarno pravi užitak, čovjek koji ne podjebava, čovjek koji zna da postoji pitanje za zabavu ljudi, stvarno Nemanja, svaka ti čast. Sad idemo redom. Prvo, ponovi mi prvo pitanje. Onda idemo jedno po jedno. Prvo je koliko si... Ja se izvinjam ljudi, znači jedva sam došao i na snimanje. Prvo je koliko si najduže osvajao neku devojku. Ovo što sam bio najduže s njom. Ovo mora da ispričam od početka do kraja. Prvo dopisivanje 2008. Ja sam mi slagao da sam ja stari, zato što ona bila 4 godine stari od mene. Ja sam imao 18 godina, ona imala 22. I meni je bilo glupo da ja priznam da imam 18, 17 i po. Ja sam lagao da sam 85. godišta, ono 86. I tad smo se dopisivala, stalno nešto priča, bila s nekim dečkom, svađala se, jeste, nije, jeste, ni mene to nerviralo kad je pričala o bivšem tom. Nego nije volio, nego bukvalno priča kao da hoće da mi se poverava. Ali ja, ljubomoran sam, i škorpion u meni, ne volim da slušam o drugim momcima. Nisam ljubomoran ovako da branim nekom, samo smanji klimu ako nije problem, bratiću, da malo samo smanji ako nije problem.
ili ugasi, ono, pa posle upali, ne vredi, znači, bolje malo da bude i toplije, ne vredi, znači, stvarno, izvini, ima da mi zametiš. Pa posle nek upali na kratko, jer, kažem ti, ovo je has, bukvalno. Da se vrati na priču. Znači, ja sam od 2000, znači, ja sam tada nju slagu da sam 85. 5 godina stariji, ali pričala ta stalno, bivši. Posle toga krenula da se dopisujem početkom 2010. Trebali smo da idemo na Tuborg žurku, ona je dalje bila s tim momkom i opet je pričala, to se rastala se, ali opet je pričala o njemu. I ona imala taj profil na Berkshireu, to je bilo kao MySpace. Ali dok nisam naleteo na nju, ja sam dopisivao se sa drugim devojkama, viđao stalo i ne ide mi, jednostavno ne ide mi i opet neđem na nju. I treći put, bukvalno, 2010. godina, mi krenemo da se dopisamo krajem oktobra i ona meni kaže da ima dečka. I ja kažem joj, pazi sad, mene ne zanima tvoj dečko, mene zanimaš ti. I ona kaže, ja pa znaš, ja ne znam kako ću da se osjećam, ja ono, to sam kao preradila, kao klinka, to je meni glupo. Rekao, šta me briga što ti je glupo, mislim, ako hoćeš da se vidimo, vidimo se, ako ne ništa. I ona se videla za mnom. Ja došao cross motorom, znači cross motor enduro, jeste 50 kubika, ali onako veći motor. Znači, taj motor se pravio sa 125 i 250 kubika, ali on imao 50 kubika, znači Gedževac, četvortaktar, ali stvarno je bila atrakcija da ga voziš, znači jedini si imao u okruženju 30 broj, bukvalno, kao za stan, bukvalno. Znaš onaj motocross? Samo što je imao enduro gume i ostalo. I što sam htio da kažem, ja sam se pojavio i ona meni kaže da je već tada se zaljubila u mene kada sam sišao sa motora i kad sam skinuo kaciku. I ja je priđem i ja gledam, to je bila prva devojka koja mi se više svidjela uživo nego na slikama. Na slikama je bila onako prosječno lepa, a uživo je bila prelepa kad se setim. I ja, kad sam bio s njom, ja odmah je uhvatim za ruku. I išli mi prema Čačevci gore i ona mi je sedala u krilu i krenuli smo da se ljubimo. Krenuo sam da je mazim, pričam nešto, umiljavam se, onda sam krenuo to da ljubim, to i onda poljubac se desio. I ljubili smo se baš 2 sata, baš dugo i trudio sam se da osvojim. I kada se sve to izdešavalo, mi se vratim u kući i tad su bili fiksni telefoni. Imao sam tada 213-877 mi je bio moj broj, posle 7 je 213-877. Naravno, kažem ja, jer novo broj nema veze s tim, tako da mogu da pokušavam da sutra. Mogu i da kažem moj prvi 064-141-5219, pa posle toga to je bio 2001. godine. Ne, koje godine je to bilo? 2000 je bio. Pa posle toga 063-847-8709, to je bio Mobtel, a 063-884-6429 je bio Mobiclix. Znači, pamtim to bukvalno. I ja se sećam da, ja sam imao sad tad Sony Ericsson kao se stoji, ona imala telefon na preklop, ali smo se čuli najviše preko fiksnog, jer tad su bile dopune. Baš posle toga su krenuli pametni telefoni. I ja se čujem tad s njom i ona meni kaže, ja ne znam šta ću da radim s tobom, kao, dobro, nije rekla šta ću da, nego ne znam šta ću da radim, kao, evo dečko, mene glupo. Mene ne zanima tvoj dečko, mene ne zanima što ti, hajde da se viđemo, pa, a nek polji pobedi. I ona, bukvalno bukvalno znači, hajde, nastavila da se viđe sa mnom, mi smo se viđali svaki dan. I to je bilo zabavljanje kao zabavljanje naših roditelja. Šetali do hipodroma i po parkovima, vozili na motoru i sedela mi u krilo. Bila je romantika, stvarno bilo top, ali nerviralo me što nije ga otkačala odmah, nego kao da vidi šta će bude sa nama. I ako sve bude top, da otkači njega. Nerviralo me to što ima zajedničku sliku s njim. I ja sam bio ljubomoran katastrofa. I sve dok ga nije ostavila, bukvalno mesec dana je trebalo da prođe nešto manje od mesec dana, da ga on otkači i da, pošto je Beograđan u pitanju. Mi smo iz Požarevca, tako da. To je bilo tada. Nije bilo onih scena da oprati on do tebe, otpratiš je ti do njega. Ne, pa Beograd je to. Bukvalno. Drugo pitanje je bilo šta je najromantičnija stvar koju si uradio? Pa najromantičnija stvar, to je bilo sa ovom djevojkom u kojoj sam volao najviše na svijetu, ali neću namjerno da kažem koje godine to bilo i kad. Jer nije zaslužila da je. Nemoj joj ime reći neka trune. Ma ne samo ime, neću ni godine, ali Boga ima. Vidim da usrećila se posle mene i ne zanima. Ja kad je vidim na ulici,
pokrenem glavu. Ujela me za srce. Sedeli smo na klupi, bila je zima, i ja sam izvadio čebenci iz auta i pokrio da je ne bude hladno. Skinuo sam čak i jaknu i pokrio je da, pošto smo tad blejali, volili smo napolje da budemo i viđali smo se tako, Ljubičevo, Smederevo, svuda redom. Bile su, a oni smijem da kažem, će da ljudi ukapiraju šta je bilo, kad je bilo, bolje da pričutim taj deo. Nisam mislio da otkrijem identitet, nego mislio sam da ne kažem sve događaje. Zbog čega smo se tu viđali, znači sve ti jasno. Pa mogu i da kažem, bile su one COVID mere, tako da eto, neka bude, sad se ona pronašla sigurno. Nisi mogao da ideš po lokalima, jedva su skinuli one zabrane i mi da se ne viđamo samo po kućama i stanovima, u mom stanu ili, dobro, kod nje kući sam bio samo za slavu, tako da, to je bilo nešto najlepše. Klupa, jakonu i... Ne jako, mislim, čebenci sam imao jedno. Znači, tanko čebenci, to mi služi da, kad nešto gledam ispod auta i tako dalje, ja sam je pokrio time, bilo je čisto i lepo. Jer ovog imam to čisto, retko kad koristim i ja je pokrim da ne bude hladno. I posle toga jako sam skinuo. Znam, vrate, zašto ti treba to čebenci, ja sam dugo vozio Peugeot. Mi što vozimo Peugeot, mi ne idemo bez čebenceta. Ne, ja nosim ovako, zbog ovakvih stvari. Ja zbog zavlačenja pod auto, ali dobro. Koji Peugeot imaš? Ma imao sam, sad nema. Šta voziš? Pa menjao sam ih sve moguće. 7.407 manje više sve. A imao si 307, 308? Da, 307, 8, 206, 406. I koji ti je bio najbolji Peugeot? Meni je najbolji 406. Najstariji, ali ubedljivo najbolji. A kod 206 je izazvala te torzija? Bio je benzinas, tako da je izazalo sve. A šta sad voziš? Sad ne vozim ništa, sad mi se i ne kupuje, pošto nema parkinga ovdje gde sam trenutno, da. Ma dobro, kasnije možda uzmeš što hoćeš. Lagano, ali sad ću ti pre ovog trećeg pitanja ubaciti mali segment glume, pretpostavljam da će ti svideti jer je vezan za ovu priču, kako bi izgledalo, pa slobodno možeš i nešto iz iskustva, kad Marko Jack upoznaje roditelje svoje devojke prvi put. Pa to si vidio klip na TikToku. Pa ništa, lepo se javi, dobar dan, poštovanje, ja se zabavljam sa vašom ćerkom, eto, meni čast i zadovoljstvo da se upoznam. Zato što je vaša ćerka divna devojka, divna osoba i volim je najviše na svijetu. Posle toga ulazimo u neki normalne razgovore. Koje su najbolje teme kada prvi put odeš na večeru kod njenih? Pa, opušteno, uglavnom. Prepustim to njima, pa posle toga se prilagodim. Jer u tom slučaju bolje da oni vode glavnu reč, a ne ti. Jer oni tebe puste namjerno da pričaš, da bi te kao upoznali bolje a malo si sujetni i zaštitnički nastrojeni prema svojoj ćerci i onda zbog toga bolje da prepustiš ti razgovor i ti upoznaš i da ne bi napravio neku grešku, jer je veliki problem što većina, da kažem, devojaka mnogo zavisi od mišljenja svojih roditelja. Da li si imao taj slučaj da... Imao sam slučaj da devojka bukvalno nije pričala sa svojim roditeljima zbog toga što se nisu lepo slagali sa mnom, pa skoro po mesec dana. Zato što se nismo slagali jednostavno, nesuglasice i neki privatne stvari. Mislim, posle toga smo mi regulisali to. Nisu bile svađe, ja se ne svađam, nego kad se ne slažemo, onda oni nisu za to, zbog nekih stvari i tako dalje. Ne vezano za moje ponašanje, nego, evo mogu da kažem otvoreno. Smetalo mi je to što financije nisu bile po njihovom ukusu, bukvalno što, recimo sad kakve jesu, sad sam super, ali, bože moj, gde si bila kad sam bio niko, ali nije bilo tad tako, nego ljudi su malo bili nerealni, znaš, kao i većina balkanskih roditelja. Za balkanske roditelje idealan je muškarac, onaj koji omogući sve uslove na tacni, bukvalno, ne izvolite, a u stvarnom životu to nije tako. Onda nam i ostaje to pitanje financija, koliko treba novca za kvalitetan izlazak sa lepšom polovinom, ako želiš da sve bude tip top. 100 €. I kako bi ga organizovao? Lepo odemo za Beograd i kod Brankovog mosta, nacionalna klasa je jedan od omiljenih, butik u Knez Mihajlovoj,
ako su u pitanju lokali na Keju, to su kako se zove, Monza, Rio, u Rio sam najviše bio puta sa devojkom, pogotovo s jednom iz Beograda, a da ne kažem koje nasilje, 2 godine smo se viđali, ona će da prepozna, će da vidi ono. 2 godine mi smo izlazili najviše u Rio i Monzu. To nam je omiljeno mesto. Jer imaš privatnost, niko te ne smara i možeš da budeš opušten sa devojkom. Ne nešto preterana vulgarnost, ali da padne neki poljubac, to sve onako kulturno normalno, kao i svaki par, da kažem. Da li ti se dešavalo, recimo, u poslednje vreme dok si sa nekim da te možda neko prepozna pa se ne ponaša primereno ili nešto? Da, dešava se, ali ja sam rešio da se obračunavam s tim. Lepo kažem njima da me zaobiđu i da će da bude problema. Jer ne želim na to što sam, na primjer, javna ličnost i popularan. Ljudi, da nešto razjasnimo. Ja nisam neki celebrity. Kada budu bili milionski pratioci, Bože zdravlje, znači neka bude samo zdravlja. Nikad ja neću od sebe da smatram nekim celebrityjem, ja sam kao sad popularan, ja svako onako, ne. Samo jednostavno čini se da me ljudi znaju zbog TikToka. Ajde da budemo iskreni, jel me ljudi znaju ili ne? Prvi ti kaže, evo da ne bude... Apsolutno. I šta ima da pričam? Znači, to što se ja bavim javnim poslom, to ne daje ljudima za pravo da budu pokvareni, zli, odvrati, da mi se penju na glavu. Možda su drugi youtuberi, tiktokeri navikli na to da im se penju fanovi na glavu, pa izbegavaju centar grada i ostalo, idu na neka anonimna mesta. Ja volim da idem na anonimna mesta kad ja hoću, a volim da idem na javna mesta kad hoću. Ako hoće neko lepo da se slika sa mnom, mora lepo da me pita, bez dobacivanja i ostalo, jer u suprotnom reagujemo odmah. I spreman sam da idem i do kraja. Pa mora drugačije. Ne možeš, nema vaspitanja, nema kulture. Ja to prvi ne bih uradio. Ja sam video i Vučića, i Đokovića, i nema koga nisam sreo uživo. Video sam i Sašu Kovačevića uživo. I pozdravio se i s Acom Lukasom. Mi smo se pozdravili kao 2 brata. Evo, sad ćeš nam rešiti jednu misteriju. Kad si spomenuo Sašu Kovačevića, Saša Kovačević kaže da ima 1,80 m. Koliko imaš i ti, da li je više ili niži? Ne, on kaže da je 1,85 m, ali nisam ga zagledao. Tu je malo, možda više od mene, malo. Ali tu smo, slični smo, da kažem. Dobro, to smo rešili ljudima misteriju. Nije nisak, to nemojte da se kripujete, lepo dečko izgleda, fantastično peva i sve pohvale. Ali eto, ja na primjer kad vidim nekog popularnog lika, do duše, eto, ajde. Neka bude da su oni poznati od mene, ja sam, pojavi se na TikToku, ljudi znaju pomoću TikToka za mene. Ali eto, u odnosu na druge, ja, na primjer, nikad. I kad vidim tako ljude koji su stvarno poznati, ja ih ne smaram. Bukvalno, ako bih hteo da... Prvo, i ne volim da se slikam s ljudima. Drugo, ako procenim situaciju da mogu da mu priđem, pozdravim se lepo s njim sa poštovanjem. Da li si tražio nekad nekom sliku? Pa par puta je dala ranije, sad ne. Mislim, ne od TikToka, nego kao tinejdžer, da, ali posle toga ne, iskreno. Sad svi tinejdžeri su imali i onaj običaj da lepe postere po svojim sobama. Koga si ti imao na posterima? Mi smo imali Ronalda, debelog. Jedinog. Da, pa dobro, i ovaj Cristiano je dobar. Kristina, što ga zovu. Ali nije dobar je Ronaldo, on može da priča ko šta hoće njemu, čovjek je čist primer da kažem hard discipline, znači disciplina, trening i rad na sebi je ključ dugovečnog uspeha i dugotrajnog uspeha. I ako, na primjer, ne radiš na sebi, eto, on je totalno suprotno s Ronaldinho. On je bio super talenat, bio je najbolji fudbaler svih vremena. Nikad neće da se pojavi taj fudbaler koji je poput Ronaldinha, koji je kao i u favelama, znači bukvalno tamo kada su se klinci igrali, dobri dribleri kada su bukvalno tamo, pošto je to sirotinski deo u Brazilu, mislim u Rio de Janeiro i u Brazilu generalno, mislim, nije samo Rio de Janeiro, tamo ovaj grad gde su igrali fudbal i ostalo, već ajde da kažem da tamo u tim siromašnim kvartovima, kao što su se deca igrala koja su dobra, žonglirala sa loptom, izvodila razne akrobacije, ja se izvinjam, samo proveram da li imam temperaturu jer se preznojavam i malo je mučno održati intervju kada bukvalno bi trebalo da odmaraš, ali hvala Bogu da nekako podnosim dobro. I da se vrati na priču, znači, što se tiče Ronaldinha, on je bio takav tip igrača koji se bukvalno ponašao se kao
da kažem, neki najbolji klinac koji je driblo bukvalno ceo tim. Znači, radio sa loptom šta je hteo. Znači, on je bio mali Maradona. Čak i bolje od Maradona. On je bio virtuos. I on je za Cristiano Ronalda pojam. Ali šta je njega sjebalo? Devojke, alkohol, lake droge, ali najviše, da kažem, te žurke i alkohol i lake devojke, nemoralne devojke. I to je, da kažem, uticalo na njega. Bukvalno, da propadne dok Ronaldo, evo, traje i dan danas. Iako je smanjio gas, on je to smanjio gas, kažu zbog godine, ne bih rekao, on je smanjio gas zbog toga što se zasitio para i njega boli, on to radi pametno. Kao što radi David Beckham, bukvalno kao što je radio David Beckham prije nego što se penzionisao. David Beckham je savršen primer savršene implementacije marketinga u svakom smislu, ne samo u svetu sporta. Da li znaš bolju marketing ikonu Davida Beckhama? Budi iskren. Ko? Ajde da budemo iskreni. Čovek koji je malo bio iznad proseka, imao je taj karakterističan pas, imao je pucao je dobro slobodnjake, ali realno bilo je dosta boljih fudbalera od njega. Nećemo da se lažemo. Koga bih izdvojio iz tog vremena? Ja smatram da je Kaka bolji fudbaler od njega, recimo. Bolji tehničar bio. Od veznjaka smatram da je bio dobar i iz tog vremena, samo da se sve. A dobro, bio je i Zidane. Bio je Zidane, bravo. Zidane je bio bolji od Beckhama, isto. Snejdera sam hteo da spomenem, isto. Dejan Stanković je bio podjednako dobar, pa u nekim situacijama i bolje od Davida Beckhama, što se tiče agilnosti, brzine i generalno je bio jači fudbaler od Davida Beckhama. Pričamo o veznim igračima. Veron isto. Znači, postoji mnogo igrača koje ja pamtim iz tog perioda koji su, na primjer, bolji bili od Beckhama, što se tiče overall kompletne situacije i priče. Ali eto, David Beckham je uspio sam sebe do novči, zato što ima kefal za to, ima mozak, ima feeling. On tačno zna šta je radio i evo, pogledaj šta je uspio. Eto je Ronaldo nastavio da radi. Da biraš u košarci Dejan Bodiroga ili Nikola Jokić? Pa Dejan Bodiroga, zbog emocija. Jokić, zameram mu što ne igra za reprezentaciju. Jokiću, izvini, ali ja se slažem. Nisam nešto emotivno vezan za košarku, ali da, veći je po meni Jokić u klupskom delu, a Bodiroga kao igrač nacije definitivno. Ne, Bodiroga je stvarno požrtvan. Kako kažu, seks, droga, Bodiroga, ako koje sam budale bilo. Da li voliš neku pesmu, recimo iz tog žanra, sad si pomenuo Blažu i Kljunove, ali možda čak i nešto od roka, pa ima uvek i ona anketa EKV ili Azra, ne znam koliko slušao te bendove. Volao sam da slušam Divlje jagode. Motori, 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 ili igra rock'n'roll, cela Jugoslavija, ili dok svira radio, šta bih ti radio, na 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 na, ili dođavola sve, dođavola sa mnom, odlazi, ili kao letnje kiše. Znači, mnogo ima pesama koje sam volao iz tog perioda, koji dan danas pevam u live. A kako se snalaziš sa poznatom rock narodnjačkom pesmom? Moji su drugovi. Pa solidno, ali nisam je toliko puta pevam. Nisu je naručivali u live-ovima. U zadnje vrijeme naručuje najviše What is Love, naručuje neke narodnjake, ali nju nisu. Ali planiram, bože moj, kada bude bilo opet muzičkog live-a, pa mogu ljudi da naruče i tako neko. Evo, sad imamo odgođeni muzički live. Koji ti je najdraži narodnjak? Pa kafana je moja sudbina, ona me sebi uzela. Kafana je moja istina, željo jedina. Možda sam pogrešio malo tekst, možda nisam, ali to je to u suštini. U poslednje vreme si takođe dosta koncentrisan i na samu glumu u svojim live-ovima. Da. I onda je baš... Ili nisam preživeo neverstvo tvoje, da neko ima ono što je moje, ozar se tvoje osne ljube, tuđim usnama. Ja sam čak hteo da te zamolim jednu tvrđu pesmu, ali ne znam koliko to slušaš. Ili na slikama iz prošlosti naše, pored mene nasmijana ti si, stare stike, a pitanje isto, da li si me voljela ili nisi,
na slikama iz prošlosti naše, pored mene nasmijana ti si. Stare slike, a pitanje isto, da li si me voljela ili nisi. Ali to je bukvalno pesma koja je baš related to me. Ono, nekako sam se poistovjetio s tom. Ako si raspoložen, idemo na još 2 pesme. Prvo imaš pravo da odbiješ ako se ne snalaziš ili ako ne želiš. To je prema određenom broju časopisa najbolja Jurok pesma. Koja? Pogledaj Dom svoje anđele. Kako ide beše? Slobodno izgooglaj tekst. Pa ne, ja tako radim, to radi mnogi, da kažem. Bolje i to nego ovi što puštaju na matricu. Da, ma kaos, pa ja nikad neću da radim to što drugi rade. Ja se stvarno izvinjavam, znači stvarno ovo je mučenje, bukvalno mučenje, za malo da ne dođem na snimanje, mislim generalno... Ali moram ti priznati da si jako koncentrisan. Pa, ali nisam ispavao cijelu noć, došao sam iz noćne, nisam mogao kad imam tu borbu imuniteta, da li je grip, šta je, ne znam, ali znam da nisam svoj, bukvalno, do skoro je bilo, da kažem, i jakih otkucaja, sada i nema, tu je oko 90 dok pričam, to je okej, ali bilo je preko 100 konstantno, znači, što nemam probleme sa srcem, ali to je znak da se organizam bori, bukvalno, tako da, ali eto. Šta smo beše? Pogledaj Dom svoj anđele. Ajde, pevaću ti sve što poželiš. I moram ti, evo ovo javno kažem, da si čovek s kojim je najlakše snimiti intervju. Inače da znate, jer smo mi prijatelji u prijatnom životu. Tako je. Eto, neka znaju. Eto, hejteri, ste čuli, ajde sad pišite i dalje onaj nonsens. Kako je tebi teško da pričaš sa mnom. Pogledaj svoj Dom anđele. Anđele, ja. Dobro je što ti kažeš, ali ja se borim bukvalno, jer malo pre kad se pipne mi po vratu, nekako ima osjećaj kao da imam temperature, ali dobro, preživit ćemo. Kaže, pogledaj Dom svoj anđele, iskini paučinu s očiju, vidjet ćeš prizore potresne, vidjet ćeš nesrećne i bolesne, vidjet ćeš čemer smrti i jad. I onda je, pogledaj stado anđele, sve samo bogati i prosjaci, slepi tomare u gomili, svima su kičmu polomili, od tebe očekuju spas. I kako ide beše? Gde su beše? Gde beše ovaj refren? Samo malo. Anđele. Jel tako beše? Anđele. I onda ide još jednom. Anđele. I onda ide beše ruke mu ogrezle u krvi. Jel tako beše ide? I onda ide, podigni mač svoje anđele, i tako i dalje, i tako dalje. Ajmo tu drugu pesmu, ispunit ću ti sve. Druga je da sam izabereš najemotivniju pesmu koju si čuo. Ajde da vas malo bacim u bedak. Kasnije ćemo se posvetiti jednog videa koji si radio u live-u, isto i možda najdepresivniji video koji si snimao. Evo, sad ću da otpevam ovo. Ovo je najtužnija pesma koju sam otpeo u životu. Bog da dušu prosti Johnny Cashu. Jeste ovo posvećeno, ova pesma je posvećena, da kažem, njegovom životu, imao je problem sa drogom, ali eto, reči su fantastične, sad će da čuješ. Ovo je engleska verzija, mislim, stvarno, mislim na engleskom, ali ko razume, razumeće. Mora sa ovim lepše će da zvuči. Jedino ne znam da li će nas zezati za copyright. I hurt myself today to see if I still feel. I focus on the pain, the only thing that's real. The needle tears a hole, the old familiar sting. Try to kill it all away, but I remember everything. Razumeš reći? Refren ubija. Ja se rasplačem kada ovo čujem. Slušaj. Evo, sad će da čuješ. Kako, brale, kako je tužna pesma. Sad će da čuješ. Sad će da čuješ. Ovo ubija. Pa čuo si Johnny Cash. Evo, ne iži se. Kad kaže, gledaj sad kad se uživi.
What have I become? My sweetest friend. Ali ovaj deo je najgori. Everyone I know goes away in the end. I onda kad kaže and you could have it all. My empire of dirt, I will let you down. I will make you. Nisam čuo veće da ga. Inače, ne znam da li znaš da to nije čak ni pesma Johnny Cash. To je druga ili treća najpoznatija obrada. Johnny Cash je tu pesmu uzeo od jednog benda koji nije naročito poznat. On je proslavio. Ali to ono što ja pričam, da je stvarno glupo što ljudi gledaju da se poistovete sa nekim umetnikom. On ima problem sa drogom, on je zbog droge sjebao svoj život, izgubite kompas i ostalo, poletao u visini i tako dalje, opeo se. Ali ja doživim ovu pesmu, evo sad ću da ti kažem analizu ove pesme, evo sad ćemo da je pustimo iz početka. Ako možeš samo uzeti tekst zbog copyright. Znači, I focus on the pain, the only thing that's real. Znači, fokusiran sam toliko pati, znači, povredio sam sebe da vidim da li dalje osjećam. Znači, čovjek se toliko pogubio, znači, ja tako doživljam tu pesmu, da si u tolikoj depresiji, da više ne znaš da li si emotivac, da li postoješ. Ti si toliko pogubljen od života, bukvalno, šta ti se sve izdešava. I koliko si razočarao ljudi. On kažnjava sebe, kaže focus on the pain, the only thing that's real. Znači, on sam sebe kažnjava zato što je povredio nekog. I onda kad krene. The needle tears a hole, znači, bukvalno, tu je neko upisao. Needle tears a hole. Znači, da igla buši rupu. Kao da je to, bukvalno, verovatno i taj imao problem sa drogom, čim je, kao to je stari, ali taj deo ću da preskočim. Ali ovo, kaže, try to kill it all away, kao da sve, a on pokušava na taj način, eto, taj deo bi ih preskočili, neko bi probao sa alkoholom, neko bi probao sa nečim drugim, ali on se tu i poistovetio sa drugiranjem. Ovaj deo mi se najviše sviđa kad kaže. Ovo može svako da se posveti. What have I become? U šta sam se pretvorio? To je kada razočaraš ljude. Moj najdivniji prijatelj. A ovo, kad kaže everyone kaže svakog koga poznaje, na kraju nestane. To može da se poistoveti i sa smrću, a i sa ljudima koji jednostavno nestane. Zavoliš osobu, vežeš se za prijatelj, vežeš se za devojku i ona nestane i ti bukvalno patiš. I ovaj drugi deo kad kaže, sad će da čuješ. Kaže and you could, znači mogo si sve da imaš, svo kraljevstvo od prašine. Znači, on je mislio da to sve što je stvorio, da će bukvalno da mu bude dovoljno. A u stvari je sve to beznačajno. I jer je on to shvatio i onda on ovde peva, znači, prikazuje neku jako tužnu emociju, tužno stanje, gde on kaže I will let you down, ja ću ti izneverim, I will make you hurt, ja ću te povrediti. Zato što on je, da kažem, osilio su u toj pesmi i tu mogu svi da se poistovete. Da su poleteli u nebesa, povredili su drugi ljudi i zbog toga su razočarani. Da li ti se nekad desilo da si plakao uz neki film? Redovi rana, tu sam baš plakao zato što zbog jednog čoveka silni ljudi nastradali. To mi je bilo haos. I za Titanic isto. Titanic, ja mislim, je jedan od najboljih filmova svih vremena. Najskuplje je u to vreme, znači najviše para je, da kažem. Mislim, sad neko kaže, jao Titanic, jao, kako je to, na primjer, easy, što bi rekao, easy, kao ono, ali šta je bolje od Titanic? Retko šta. Dužina filma, kinematografija, znači tehnike snimanja, efekti, sve. Pazi, to je 99. više napravi film, ili ne? 97. ili 99. Nemojte da me shvatite. Verovatno 99. da. Pretpostavljam. Proverit ćemo čak, ali trebalo bi da jest. Ne, pošto, bože moj, tu su dežurni lingvisti, naučnici, jako pogrešiš, što će bude rupa na nebu. To se zna, mislim. 97. Eto, 97. bio sam upravo. Stari od jede moje bivše. Ko je 98? Ti si više. Znači, bio si sa prstima u pekmezu, što bi narod rekao. Nije, nećemo da budemo takvi. Ja sam imao 30, kad devojka ima 20. Koja je idealna razlika u godinama? Pa, ne postoji.
Zato što ko se danas zabavlja sa ličnom kartom? Jer ja sam ovdje vezan. Aca Lukas. Da. Pa ljudi se ne zabavljaju sa ličnom kartom, čovječe. Koliko ja njih znam koji su propali još sa 20. Ako si propao sa 20, kako ćeš da izgledaš sa 30? Sa 40. A znam ljude koji sa 40 su i jači i bolji od mene, recimo. I šta imamo da pričamo dalje? Sve sam ti rekao. Niko ne piše na čelu koliko će da živi, koliko će da traje. Ja čak znam neke devojke iz grada. Jednu bar znam. Čoveče Bože. Ona, kad se družila sa jednom ovom bivšom devojkom, mršava bila nikakva, sad nikad lepša, nije bila 37 godina. Izgodnija i ono, devojka blista. I šta ima da pričamo dalje? Tako da godine su samo broj. Mladost traje, i to mogu da potpiše, da je mladost od 18. do 45. Od 50. krećeš lagano da stariš. Do 50. ti si mlad, ali kaži 45. tu ti je da se uopšte ne menjaš ako ti genetika dobro je stala. Ako jebi ga, imaš probleme, kreneš da sediš, plavio se bore, sve zavisi od lifestyle, od genetike, od svega, ali najviše lifestyle. Ja imam lepršavu psihu i za to. Ti si počeo, i to sam ti pomenuo, da snimaš dosta emotivnog sadržaja po pitanju glume u svojim TikTok live-ovima i gledao sam, ne znam pre koliko ti je vremena bio taj live, radio si 2 imitacije jednu za drugom. Prva je bila... ček samo da se setimo, pošto sad, evo, pomoć prijatelji tu, ajde da nabrojem filmove koji su mi se sviđali, najbolji naši filmovi. Sad ću da ti kažem koji su bili filmovi, evo, da napravimo tu ispravku, jer ja kažem da čovek kada je ispoj iz toga, ljudi danas gledaju samo da se smeju. Opet ću da spomenem Vojaža. Jedva su čekali da ga satanizuju, što nije rekao spermatozoidi. Ovo je jaka stvar, mislim. Evo, sad ćemo da se podsjetimo. Najbolji jugoslovenski filmovi, kako da kažemo? I taman te koje voliš ocenio od 1 do 10. Čekaj, da vidimo, da se setimo. 10 najpopularnijih. Valter brani Sarajevo, to mi se sviđalo, ali to su ratni filmovi, Tesna koža. Ali ajde vidimo srpski, ti si me pitao najbolji domaći filmovi, bolje to da napišemo, jer Google je malo retardiran, da budemo iskreni, jer sam ga lepo upisao. Najbolji domaći filmovi. Montevideo i daj, ne? Lepa sela, lepo gore. Klopku sam volao da gledam, Profesionalac, a to su sve trileri, brate, rane, Mrtav Vladan, dobra komedija, 3 palme, 2 bitange i ribica, sve to ono što sam nabrao, ali eto, ako bi gledao, ti si me pitao sa porodičnim vrednostima, pa nisu porodične vrednosti i komedije. Eto, mi opet dolazimo da sam u pravu da i mi nemamo, sem porodičnog blaga, šta imamo tradicionalno? Imamo ili komediju ili triler. Ko ti je najbolji lik u porodičnom blagu? Gde si me... Kako se zove onaj... Obožavao sam onog glumca koji je bio slep, pa je progledao. On mi je bio omiljen, a najsmešniji mi je bio Tyson. Kokana. Kokan i Tyson. Oni su mi bili najharizmatičniji. A najsmešniji su mi bili oni južnjaci. I Đoša pokojni i onaj drugi, kako se zove. Predrag Smiljanić. Da. Oni su mi bili top. Tako da je. Vidiš da se sećam, samo što ne mogu, to što ljudi ne kapiraju. Je znaš da pričaš na južnjačkom? Pa, I could try. Ajde, probam. Tako je ovo šta si uradeo. Pa vidi to sa Zoki, ja nemam vremena da se s tim bakćem. Daj sad to da vidim šta si uradeo. Ja se s ovoj ne mogu bakćeti, ja nema šanse. To tako je, ovako je ili onako je, znači, pokušavam, mislim, stvarno, kako oni pričaju, ja ne mogu. Tako je ovo, čekaj da složim nešto. Vidi to sa Zokija. Ja sam uradeo, ali ne valja ništa, bukvalno. Kako bih rekao. Ja probam ovako i tako je, a on uradi onako i šta radi. Tako da vidi to sa Marka i sa Jovana i sa Jovanu i kako sam uradeo, tako sam uradeo. Ako drugačije, nemam pojma, vrate. Mogu da imitiram Beograđane, ajde da imitiram Beograđane. Ajde, kako ti izgleda Marko Jack, Beograđani, pa ti izgleda ovako. Nemanja, poštovanje veliko, ovde Marko Jack iz Beograda. Drago mi što sam te video, znaš.
Lepo si me ugostio i stvarno atmosfera zanimljiva. Evo sam malo iskrivio ono. Tu si, da. Ne može. Hvataš mentalitet, da. Sve mi piti nešto, da li možeš da uradiš? Ajde, piti me da ti ja kažem ako ne možeš. Da li možeš da uradiš 100 sklekova, ali to možeš? Ne mogu. Mogu 50, ali preko 50 je malo teže i onako ne mogu, nažalost. A što se tiče Vojvođana i Novosađana, idemo da se vidimo u gradu. Dakle, pričao sam sa telefonom, ali više je to Subotica. Novosađani su malo karakteristični, ali oni tako malo... U Subotici ima ona fora, kafu nećeš. Ali u Radeo, tako je ovojeno i to su južnjaci. I vidi to sa Zokija, sa Milana, sa Marka. Počeo sam zapravo da ti pričam o tome da sam gledao u tom live-u da si prešao na taj emotivni sadržaj. Aha, kaži. I onda si vezao dva zanimljiva videa, jedan za drugim. Prvi je ocu kome je suprug odvala decu, a drugi je o čoveku koji je kupio karte za Bali, međutim nije sve prošlo kako treba. Gde je taj video? Ja? Bio je kod tebe u live-u, si snimao pošto... Neko je to snimio pokaču. Ne, gledao sam ti live, čoveče. Čekaj, to. Ali mu je žena već bila u bolnici, pa nije prošlo dobro. Jasno. A to bi trebalo ovako da ispadne, ajde sad će da pustimo pesmu. Hoćeš da odglumim, šta? Bolje odglumi, nemoj pesmu jer nas zezaju za copywriting. Ali mora da bude tiha, jebemo. Nemoj, bolje. Nek puste gledalci dok gledaju, reci koju, pa nek stave na 11. Let me down slowly. A little simple man, let me down slowly, let me down, let me down. Pa eto, evo da odglumimo tu scenu. Brate. Aj budi direktan iskren, hoćeš da vidiš suzu u live, si to hteo da kažeš? Zato što je bila teška scena, da. Evo, ajde. Evo, zamislit ćemo da je žena pored. Kažem, ljubavi, imam divne vesti. Napokon sam uzeo godišnji odmor i ići ćemo za Bali. Ajde, spremi se. A šta ti je, ali ti je loše? Ajde, ću da te odvedemo kod lekara. Bit će sve okej. I onda doktor meni sad saopšti da ima rak. Doktore, jel se vi šalite? To je nemoguće. Pa dobro, nema veze mi s tim. Financije su tu. Ajde da učinimo sve što je našoj moći da si može žena oporavi. Neka ide najbolja klinika u Evropi. Izvući će se. Mora da se izvuče. I onda kad je vidim, recimo držim je za ruku i kaže, recimo ta scena, jebi ga, mislim, ne profesionalno, niti imam devojku, ni to malo, ljudi morate da razumete, ko hoće da razume, ko neće više, skratio mi se fitilj, ko je retardiran, nek bude retardiran, bravo i čao. Eto, i sad, na primjer, scena, držim je za ruku i kaže, ljubav je sve u redu, izlečit ćeš se i znam da su bolovi mali, bit će svaki, ići ćeš sa Tursku da se lečiš. I onda scena kad mi kaže, žena ti umrla. Nemoguće. I bukvalno vidiš da idu i suze. To je bilo haos, vidiš. Tako da ja se uživim bukvalno. Da, koliko te troši sve to? Mnogo, zato sam i malo smanjio te live-ove, više sam fokusiran na klipove, a da live-ovi budu sa glumom i muzikom ređi, jer imam te tehnike pevanja What is Love ili nekih pesama koje su mi više. Recimo, originalna intonacija ovako, I don't know why you're not there, I give you my love, but you don't care. I onda peva, what is love, oh baby don't hurt me. I onda ako gledam njegovu intonaciju, smanjim, da kažem, malo utišam glas, da bi štedio, jer dešavalo mi se da mi pukne glas u live-u i ponovno bukvalno.
Pa onda ili smanjim decibele, što bi se reklo pevam tiše, a smanjim muziku pozadini, ili kada recimo ne pevam what is love, nego what is love, oh baby don't hurt me. Znači spustim, umjesto bude what is love, ja pevam moju intonaciju koja mi odgovara. What is love, oh baby don't hurt me, don't hurt me no more. Jer ja kad pevam njegovu, oh, I don't know why you're not there. I give you my love, but you don't care. So what is right and what is wrong? Give me a sign. What is love? Oh, baby, don't hurt me. Meni je mnogo lepše i glas će da mi se čuva ako peva ovako. Oh, I don't know why you're not there. I give you my love, but you don't care. So what is right and what is wrong? Give me a sign. What is love? Oh, baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What is love? Oh, baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Znači mogu da ubacim moje trilere i ono... Ajde da pitamo nešto. Nek popije, neće ovo da bude copyright, će da pustimo jedan deo live-a. What is love? Live. Samo da čuješ jedan deo kako peva Hathaway sad i da kažeš šta ti se više sviđa, ali budi iskren. Oh, I don't know why you're not there. I give you my love, but you don't care. So what is right and what is wrong? Give me a sign. What is love? Oh, baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What is love? Oh, baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Šta ti se više sviđa? Sad ja ako kažem da si mi ti bolje reći da je zato što te znam. Ali ovo što si čuo, da budemo iskreni. Dobro, čak i ostareo, ali jebi ga, to je tako. Ali čekaj da otpevamo još jedan karaoke. Za ovo nećeš da popiješ, za karaoke nema copyright, to sam siguran. Evo, jednu lepu pesmu koja... Evo, ja bih tebi preporučio da, ako izvežbaš malo pevanje, da ako hoćeš da izmamiš osmeh na licu ili još bolje, naruči čestitku od mene, da ti otpeva ovu pesmu i tvoja devojka, žena, šta god, zaljubit će se ponovo tebe. Znači sad prvo moram da radim na tome da se odljubi. Ne. Ako te voli, voleće ti još više. Oh, I cannot explain. Every time is the same. More I feel that thrill. Take my heart. I've been lonely too long. Oh, I can't be so strong. Take chance for romance. Take my heart. I need you so. There's no time I'll ever go. Sherry, sherry lady, going through emotion. Love is where you find it. Listen to your heart. Sherry, sherry lady, living in devotion. It's always like the first time. Let me take your part. Sherry, sherry lady, like there's no tomorrow. Take my heart, don't lose it. Listen to your heart. Sherry, sherry lady, to know you is to love you. If you call me baby, I'll be always yours. Eto, kad bi otpevao, ako se ne bi opet zaljubila u tebe, i ovu pesmu isto. Samo ću da otpevam taj refren. Neće sigurno da te zeze za ovom. Valjda će imati neki popust. Sigurno. Šta kaže drugari, ali zadovoljan si, zadovoljan? Kelija! We're no strangers to love. You know the rules, and so do I. I'm full commitment's what I'm thinking of. You won't get this from any other guy. I just wanna tell you how I'm feeling. Gotta make you understand. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna run around and desert you. Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye. Never gonna tell a lie and hurt you.
To da je otpevaš i to je to bukvalno. Mare, stvarno si legenda i hvala ti puno i najbolje je da se oprostimo uz pesmu po tvom izboru. Pa nećemo da bude What is Love, nego šta bih ja tu izabrao? Ajmo jednu baladu lepu. Ovo sam pevao na Prvom glasu Srbije, ali mi nisu pustili i mnogo je lepše spalo nego što sam pevao od Vlade Georgijeva, ali posle sam ja ispravio to. Ajmo sad jednu baladu. Kaže, večera si tu, a kao da nisi, hladna i njema, kao slika bez rama. Reci bar jednu riječ, prijeno svijeća izgori. Reci mi što se zbilo sa nama. I onda ide. Večera si tu, sakrivaš pogled prstima. Ja vidim da nema nas više, da gubim te moja jedina. Reci bar jednu riječ, prijeno srce izgori. Reci da mrziš me, jer neću izdržati. Udalji lagano tijelo od tijela, nek usne zadrhte, učini bar to. I kao da nećeš ili nisi htjela da odložiš hladno prste na sto. Ugasi svijeću, ne želim da sija, hoću u mraku da opipam smijeh. I slaži me barem da tako ti prija, zaplačeš li, učinit ću grijeh. Kako ti svidalo? Ja mislim da sam za ovu scenu, evo da kažem onako, neka misli da si mi nafuran i prepotentan za 90% ovih smećera. Marko Jack, priznaj. Brat. Vreme je da pobedi kultura, moral i kvalitet i da postičem umetnike da se i oni probijaju. Budite markantni, šarmanti, budite kao Jack, šalim se, ali šalim na stranu, stvarno trudite se ljudi i da pobedimo ovaj kičnu bunt i nemorno. Hvala i tebi, Nemanja, na svemu i šta da ti kažem, vidimo se opet, naravno, vidjet ćemo se sigurno opet. Uživajte ljudi, hvala vam puno, gledajte Balkan Info na pravom ste mestu, najbolja emisija, najbolji voditelj, najbolja atmosfera, uživajte, čao se. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji, zapratite kanal, zapratite Marka na društvenim mrežama i na TikToku i uživajte. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.